Iz Rijeke, pa je njihov namještaj. Da je namještaj njihov. Ne. Da, A ovo sve je bulevar tamo. Bulevar. Aha. Evo ga, prijatelj. U Hollywoodu. On ima drugačiji. Ajde, prvo. Ja i tako bravo. Došli ovde, pa ručak u Vučiću. Evo. Gde se nalazimo, Gago? U kom gradu? Niš. U Nišu, ali u Nišu tako je. Daj sada da snimam ovako sve. Nalazimo se, ne znam kontaktno na 4. ili 5. u veoma lepom delu Niša. Pogledajte samo ove zgradice ovde dole, pogledajte, Gago. Vidite ovdje na red, kako su sve lepe. Ne znam šta tačno one predstavljaju, ali ovo je jedan veliki park, kada će zvati Park Ujedinjenih nacija, još nije potpuno završen. Ja ga nikako ni ne jedem, nego iz moje vaše. Pa ne možeš ovdje. Pa ne mogu. Da li ću dobiti? To je suva planina, jel? Ovo je baš rt gore, kao rtanj, tako? U sredstva? Ma da! Ograđeno sve, ograđeno pravo. Čao pa imao pare. Što da počneš pa možemo da prvo svi da ti domete opet.